Ukućani su se oduševili kada im je ovo pristiglo na adresu. U Beloj kući danas je zavladalo uzbuđenje kada je obezbeđenje ušlo i donijelo paket koji je izazvao oduševljenje među takmičarima elite. Naime, veliki šef i ove nedelje misli na zdravlje svojih učesnika, pa im je poslao redovnu dozu vitamina. Pakovanje je spušteno na crni sto oko kojega su se zadrugari odmah okupili. Željno iščekuju da dobiju ono što im je najpotrebnije. Svako je uzeo ono što mu pripada, a zahvalnost nije izostala. Veliki šef i ovog puta pokazuje da brine o takmičarima, a redovni vitaminski paket postao je mali, ali značajan ritual kojem se svi raduju. A kako se i ne bi radovali, s obzirom da je proljeće i vrijeme gripe. Shodno tome sada imaju sve što im je potrebno.